Namo Buddha. Moja mila draga nama, čovjek ne poznaje sreću, ono što sam pričao, dok u njemu ona spi. A kada njom on izgubi, za njom gorke su zrbi. Bolu je padi, učeš i mre, jer ja žako ljubi onu koju ne sme. A ko je napisao pesmu? Epana. Ja nisam majke mi. Ja isam. Znači da se ogradim, ja na vreme. Znaš, da. Pošto si sa Kosova, neke tamo... Slavu znam, kosovske pesme, osim šta bi poželela. Što go nema cete? Lipa. Šta pomisliš? Ajde. Stvarno? Samo kaži, reci. Jer ću imaš priliku, ajde bre. Ajde dok ja raspoložem bre. Sad mi ne radim, mislim sam da ih ne... Kako bre, ne znam. Ti si jedin koji si iznenadio. Dobro, ne znam je puno, ali... Ma ko, ona je iznenadljena. Ona je iznenadljena u momentu. Pao joj šećer koliko si iznenadio. Devojko, povrati se i onda se obrati. Vam kažem. Da, reci mi sve iskreno. Meni nikad nisu kupovali čokolade, samo su mi davali šećer umjesto ovo. A žuti? A zato li si tako slatka? Uvijek bila... Kako je šarmantan, a? Šarmantan. Majke, meni je sretna ciganka. Znaš, to je jedna od mnogih koji su me lagale. Jer ovo sam provalio u sekundi. Kad je gospodine, tako si šarmantan, daj mi neki dinar. Znaš, ovaj prvi deo sam ukapirao. Stvarno sam šarmantan, u redu je. Žena govori istinu, ne može da laže. Ali ovo sad dinar neki, znaš ovo ono, neko da ti kaže nešto, zajebala si se. Ako hoćeš da daš u redu, ako ne, begaj. A šta kažeš, to je jedna od redkih koja je te lagala. Da. Hoćeš da daš neki dinar. Ali ovaj, šta znam, ovaj... Meni nije ovaj sigurno plan. Mene ovaj ciganak je nešto... Znači što kad sam na plaži... Ja ti gledam u glavu. Ja i privlačim nešto. Kako ne privlači čovječe, se vidiš kakva si. Kad cigan, ja pa sad ćemo da se vredi. Bože, znaš kako... To kompliment ili šta? Zvučilo je. Da se vredi. Ne znam šta ih privlači. Ali nema veze. Jesi sećaš onda ciganke što sošla tu? Sećam se. Ona koju sam se ja udvarao. Pa zaljubio sam se na prvi pogled. Ti, ma ne ona je tu što je sedala unutra, nego ona na vratima. Se sjećaš da se na zadnje pare iz novčanika da? Da. Ti kažeš, Bože, da si blesala. Ja kažem, pa zadnje pare koje sam imala... A ona što mi prodavala noževe iz zajebancije. One nože, pošto je što ti kosovsko se sjećaš. Se sjećaš? Da, da. Ajde, čuvamo mi tu neku kosovsku. Ajde. Ja ću da. I za mene. Ja ću da koju hoće. Zapevala soj kratica, misli zora je, aman, aman, misli zora je. Ustaj kato, ustaj zlato, spremaj daro. Nisam ni znala, aman, aman, nisam.
nađe majka, razmišlja o budućnosti svoje ćerke i onda šta? Udala me Saša Edera, koga neću ja, aman, aman, koga neću ja. Ali ima razloga, veruj mi. Najdera, krvenka, igla, moretenka, večera, aman, aman, tenka, večera. Ali tu je neko da pripomogne. Pa me dava za bekriju, koga volim ja, aman, aman. Jebi ga, ispravila grešku. Mama je ipak pristala na... Na Schneider. Schneider. Stenku iglu. Jebem ti stenku iglu, znaš. Ti li ćeš se seksi pa, s mojim čerku? Mrš bre! A bre, venje bre! Ajde još te kosovske malo da čuvam. Pa jesi rekao da voliš? Da... Devojko, ti se zaljubljuš. Pa ja skroz da. O, ne zaljubljuju priroda. Da. Voli, vole Duna više nego bilo šta. Prekini sto. A dobro, moram. Ajde, idemo malo južnije, tužnije, lepše. U stvari, mešanje mesa. Šta ću Morisoko pijem, voda na vanaro. Morisoko pije, voda na vanaru. Jade, jade belo grlo. Jade, jade belo grlo. Mori dalgo pide. Yeah.